Strnđanje, od rumunske reči strnč, stisak ili stiskanje, po narodnim pričama je vlaški običaj nastao u selima na istoku Srbije. U Podgorcu kod Boljica, gde takođe živi pretežno vlaško stanovništvo, danas kažu da im je ta reč nepoznata, pa čak i oni stariji koje smo sreli tvrde da nisu ovaj običaj upražnjavali. Možda ovi koji stari babe ko znaju. Običaj strnđanje? Da. Ne znam stvar, ne bih mogla da vam kažem ništa, ne znam. Ta imenica, naziv kako se to zove, to ni, u našem jeziku ne, meni je nepoznat, bez razlike na moje 75 godina. Znači, to je ili neka rumunska reč, inače vlaška nije. Radi se zapravo, po objašnjenju etnologa, o susretu momka i devojke u šumi, daleko od roditelja, uglavnom za vreme svetkovina, kada su se mladi grlili i ljubili, ali se dalje od toga nije išlo. Naš sagovornik, Filip Paunjelović, autor knjige Tradicionalna kultura Vlaha Crnorečija, kaže da su postojali razni običaji među mladima koji bi mogli da se okarakterišu kao strnđanje. Kada je devojka stasala za brak, a to je se računalo negde od 15. 16. godine i onda se odlazila na igranke. Na igrankama u početku nije, ali ta ista devojka, međutim kasnije su je momci pitali za ispraćaj. Šta znači? Praćenje od mesta gde je skup održan i onda se dogovarala sa momkom da je prati do kuće. Putem su išli ruku pod ruku ili je momak grlio devojku i onda su se ljubili. A roditelji, baba i deda, baba ili majka su išle iza njih ili ispred njih koji su vodili računa da ne dođe do nekih dubljih odnosa. 83-godišnja Dragica Rujkić se seća svoje mladosti i opisuje nam kako su se u njenom selu devojke pripremale za brak. Običaj je bilo da se skupljaju tako na koliko na 13, na 15 mesta. Imaju taj običaj da spremaju tu večeru, momci se dolazi iz druga sela. I devojke jedva čekaju i izađu po njih i ispričaju se, pa se ljube, pa se grle u mrak i otine one unutra, dolazi druga partija, isto tako. 60. godina prošlog veka sa emancipacijom devojaka, svi pomenuti običaji su se izgubili i, kako kaže Filip Paunjelović, sada su zanimljivi za izučavanje samo etnolozima.